prema istraživanju i ispitivanju od kojih bolesti žalfija pomaže, do sada je ustanovljeno da je to dobar lek protiv zaboravnosti, rasejanosti, kašlja, nervoze, drhtanja ruku. A čaj od žalfije je dobro piti, ali je još bolje piti mleko u kome je skuvana presna ili suva žalfija. Ukoliko se pije sa mlijekom, treba piti svaki dan po 3 čaše. A ako je kuvana sa vodom, onda se pije manje. Ko ima uslova, dobro je i kupati se u vodi u kojoj je kuvana žalfija.